I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video na Periša F na kanalu. U ovom videu radimo nešto specijalno. Radimo Periša kaže sa 80 ljudi u nagradu. A nagrada će da bude 500 V-Bucksa, tako da ljudima ja mislim da su svi spremni. Ko ne zna koja su pravila, sad ću vam objasniti. Znači, kad ja kažem Periša kaže pa nešto, vi to morate da uradite. Kad ne kažem Periša kaže, vi to ne smijete da uradite. Znači, radite samo kad kažem Periša kaže, manci moji. Skočite akte spreman, da imamo ko je sve spreman. Evo naprimjer, jedan je spreman, drugi je spreman. Trojica spremna, momci moji. Znači, Periša kaže nisam rekao, Periša kaže i to su već trojica dead. To su već trojica dead. Krećemo sa prvom minigrom. Periša kaže uđite vamo. Jedan nam je AFK nažalost, jedan nam je AFK nažalost, bok se baje sad. Okej. Okay. Ne znam šta ovaj lik radi, ali ajde. Okej. Periša kaže ajmo tamo, Periša kaže ajmo tamo. Svi centar. Periša kaže, ja bacam ovaj kao zonu. I vi morate da plivate u toj zoni. Periša kaže, ko bude ispo iz zone, pao dole na pod, će biti dead. Znači, Periša kaže, morate da koristite kontrolu vazduha. Periša kaže, 3, 4, sad. Periša kaže, skočite gore, ne smijete da padnete na pod. Periša kaže, ne smijete da padnete na pod. Jedan lik je već pao. Jedan lik je već pao. I ovi su dole. I ovi su dole, ovdje izgleda da ne radi, da ne radi zvuk. Još jedan lik je pao, Periša kaže, morate kontrol da držite, momci moji. Periša kaže, morate kontrol da držite. Još jedan lik je pao, ovoga moram ubiti. Ovoga moram ubiti. Nice, nice, nice. Još malo i nestaje, i mislim da je to to. Ovaj lik isto pao dole. Okej. Okay. Periša kaže top 63. Periša kaže, dođite vamo. Periša kaže, sakrite se u ovaj žbun. Znači, sakrite se lijepo u male žbunove i nekoliko likova će da umru pomoću mog ovoga harpuna. Tako da, budite spremni. Periša kaže, krećemo. Znači, 100% uzimam neki kill. Ajmo, bam. Prvi lik. Ne, ipak je ostao tamo. Nemoj da vjerujem. Op. Op. Prvi lik koji nam je dead je brat Blaze. Idemo dalje. Ajmo još malo killova. Opa. I mrtav nam je XX Bubax. Idemo dalje. Periša kaže, Periša kaže, ništa. Periša kaže, ništa. Periša kaže, opa. Ali spasi se nekako. Spasi se nekako. Sljedeći lik koji će da nam umre je Goran 70. Jebi ga, brate moj. Periša kaže, idemo dalje. Da vidimo ko će da ostane živ. Da vidimo ko će da ostane živ. Bam, bam, bam. Nešto ste mi dobri, momci moji. Nešto ste mi dobri. I još jedan lik umire. Okej. Okay. Izađite ljudi, da vidimo ko je sve živ. Periša kaže izađi, ajmo. Top 60 situacija. Bravo, bravo, bravo. Ok, ljudi, sad bi zavolio od vas da se stopirate u vremenu. Znači, stop, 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 ljudi. Svi stopirajte, ajmo. Svi stop, svi stop, svi stop. Ljudi, nisam rekao Periša kaže, ljudi. Nisam rekao Periša kaže, to još 5 likova dead. 6 likova dead. Ok. Periša kaže, pređite parkour, ajmo. Dimo će lik umreti od parkoura, ljudi. 3 lagana trepa. Opa, lik je pao dole iz nekog razloga. Periša kaže, ajmo, znam da vas ima puno, znam da vam baga, ali pokušajte, imamo već jednog lika koji je prošao, dva, pametan, otišao je sa strane, pametni su ljudi. Vidi se da su vježbali. Periša kaže, morat ću vas malo požuriti, imate još 20 sekundi. Ljudi, pa lako počnu da umiru. Ajmo, Periša kaže, imate još 10 sekundi, momci moji. Periša kaže, imate još 10 sekundi, požurite. Uuu, 5 ljudi umrlo već. Periša kaže, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, nice. Periša kaže, ko zadnji propadne kroz ovu rupu je dead. Periša kaže, ko zadnji propadne kroz rupicu je dead. I da vidimo ko će nam zadnji propasti. Racer skin. Ne, ipak ovo je AFK. Ipak ovo je AFK, Keno Hurem, jebi ga. Top 43, svaka čast, momci moji, ajmo skočite ko je hajpan. Bravo. Periša kaže, skočite jednom. Okej. Okay. Periša kaže, dođite vamo. Periša kaže, zabijte se u zid. Periša kaže, zabijte se u zid i to je to. Znači, Periša kaže, kada kažem noć, idete dole. Kada kažem dan, idete gore. Periša kaže, noć.
Okej, požuri, požuri, požuri. Okej, ajmo dan. Jao, nisam rekao Periša kaže. Periša kaže dan. Noć. Noć, noć, noć. A ovo je čučno, ovo je čučno. Periša kaže, dođite vam. Periša kaže, uđite u glider. Nemoj se napaniti odavljamo, čovjek da uradimo ovo. Periša kaže, uđite u vjetar. Bravo. Periša kaže, pokušajte da izbjegnete moje metke. Periša kaže, pet ljudi umiru. Periša kaže, krećem. Opa, opa, op. Op, ovi što imaju veći glider, bogam imaju malo prednosti. Ovi što imaju glider imaju veći prednosti, ajmo malo harpun. Op. Jedan nam je dead. Mnogo ljudi primaju damage. Mnogo ljudi primaju damage. Op, op, op. Kako ljudi nisu dead? Još malo ćemo ubiti. Još malo, Periša kaže, evo, još jedan lik umire, to je to. Izađite ljudima, izađite, izađite, izađite. Nisam rekao Periša kaže, nisam rekao Periša kaže. Periša kaže, izađite, 10, 9, 8, 7, 6, bra. Periša kaže, dođite malo. Top 3 je 6. Stop, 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 stop. Nisam rekao Periša kaže, nisam rekao Periša kaže, nisam rekao Periša kaže. Ovaj nam je AFK. Top 31! Periša kaže, stanite bilo gdje na ovoj platformi. Periša kaže, možete dole, možete gore, bilo gdje. Jer ne pao ljudi, pasite momci moji, pasite da ne padnete dole. Periša kaže, morate da stanete na ljubičastu platformu, nemojte da gurate ljude. Periša kaže, nemojte da gurate ljude, budite strpljivi. Periša kaže, možda je čak i pametnije dole, imate manje ljudi. Neki ljudi se plaše visine, nemojte da gledate dole. Periša kaže, nemojte da gledate dole, ićete možda da umrete. Periša kaže, ajmo naprijed, odobolan. Periša kaže, naprijed, pusti drugim ljudima da uđu. Jel nik je slučajno pao dole, ja mislim. Okej. Okay. Ajmo još malo. Još malo, morate prijeći liniju, morate prijeći liniju. Periša kaže, ako neko hoće da puca 10 sekundi sa... Opa! Ujebo. Periša kaže, ako neko hoće da puca 10 sekundi sa ovim, može da se iđe dole. Periša kaže bam. Periša kaže 10, 9, 8, 7, 6. Šta bi? Šta bi? Okej. Periša kaže, brzo dođite kod mene. Periša kaže 10, 9, 0. To je to, jel tako? Da. Top 20 je pozicija, svaka čast, momci moji. Ko za njih dance I dead? Nisam rekao, Periša kaže. Periša kaže, ti mali, dođi vamo. Okej, Periša kaže, pratite me. Periša kaže, uskoro ću da priđem vama i sve što tražim od vas je da dansate dance koji ja nemam. Znači, Periša kaže, ako ja budem imao vaš dance, vi ste automatski dead. Tako da ljudima i naćete neki dance OG ili rare ili bilo koji, ali ja ne smijem da ga imam. Periša kaže, krećemo odavde. Periša kaže, kreni. I Periša kaže, ne trebam da govorim, Periša kaže od sada. Da vidimo. Periša kaže, ovaj emote imam. Sorry bro. Da imamo dalje. Znači, rekao sam, ne trebam da govorim, Periša kaže od sada. 3, 2, 1, 0. Ajmo. Ovaj emote imam, nažalost, sorry brazeru. Ovaj emote imam, ajmo dalje. Ovaj emote isto imam. Daj će iko da ima dance koji ja nemam. Cruise, GG. Da vidimo. 3, 2, ovaj emote isto imam, sorry bro. Sorry bro, imam dalje. Daj će iko ima... Ovaj dance nemam, bravo. Da li ćemo imat pobjednika možda? Okej, okay, ipak s dvojica prošla, ipak s dvojica prošla. Da vidimo. No gops, nemam. Ajmo dalje. Znači, dance-ovi koji ja nemam. Pa sad je li ko radi taj dance, imam tu. Ajmo dalje, Nenade, šta činiš? Ovo nemam. Ajmo dalje, ovo nemam. Ovo isto nemam. Ovo isto nemam. Ovo prvi put vidim. Ovo imam. Sorry Filipe.
Ovo isto imam. Sorry. Ovo isto imam, sorry. Još dva lika su nam ostala. Stefko, GG. Ovaj mod imam. Ne znam nija kako ga imam. Ne znam nija kako ga imam. I zadnji lik. Ovaj mod imam. Ovaj mod imam, da li je moguće. Skinwalker, GG. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Top 7 situacija. Ko za njih skoči je dead? Okej, okay, Periša kaže čučko dole, svaka čast ko je prošao dalje. Top 7 svaka čast, od 80 ljudi. Periša kaže. Samo. Periša kaže, ko uđe u turret je dead. Periša kaže. Sad ćemo malo da si igramo. Periša kaže, dojte malo. Periša kaže, ko za nju uđe u bazin je dead. Nogops, pa Nogops gdje si bio Nogops? Pa Nogops gdje si bio? Rescue the Red GG. Ko za njih izađe iz vode dead? Mhm. Dobro, dobro, dobro. Periša kaže, sad će biti challenge ronjenja. Ja ću da vas prekrijem ovako. I otvorit ću jednu random rupu. I ko za njih bude izašao iz te rupe će da prođe. Znači top 7, ne, ipak je top koliko? 1, 2, 3... 1, 2, 3, 4, 5, 6 likova živo. Nažalost, niko nije rekao da izađeš, tako da vas moram ubiti. Ja se izvinjam, ali takva su pravila. Znači, nisam rekao. Periša kaže, pripremite se ljudi. Jedna random vrata se otvaraju, a to će da budu... Ova, Periša kaže, brzo, ko za njih izađete? Ko za njih izađete? Periša kaže, za njih izlazi! Za njih izlazi, skijaš! Mihael. 1, 2, 3, 4, 5. Igramo duo, Periša kaže, pikeksajte lika s kim možete da igrate duo. Periša kaže, pikeksajte lika s kim možete da igrate duo. Au, ko nam to nema teammate-a? Aaaa, teammate nam nema Arijandu, nema nam Arijandu teammate. Vas dvojica, stante na ovaj zid. Vas dvojica, tamo. Periša kaže, vas dvojica stante iza ovog zida. Periša kaže, vas dvojica iza ovog zida. Periša kaže, ovo je plavo jaje, plavo zeleno. Znači, Periša kaže, ja ću vama dati jaje. Uzmite, Periša kaže. I Periša kaže, vi ste da bacate njima jaje i, on, i oni će da bacaju vama jaje. Znači, vrući krompirić. Periša kaže, bit će timer od 20 sekundi i tim koji bude držao jaje će da bude dead. Periša kaže, tim koji bude držao jaje duže od 3 sekunde će isto biti dead, tako da nema kempanja. Periša kaže, 3... 4, sad, 20, 5, 4, 3, 2, 1, 0. A, da li ovo fair, da li ovo fair, bratim, baci tamo pičku maternu. Mislim da ovo nije fair, dropaj molim te. Nije ovo fair, baci je tamo skroz. Pobjedili bi da ste bacili normalno. Periša kaže skoči. Periša kaže čuč. Ustani gore. Periša kaže ustani gore. Periša kaže, izadi materijale. Izadi pickaxe. Periša kaže, izadi pickaxe. Ko za njih skoči je dead? Dobro. Periša kaže... Ipak nećemo 2 na 2, ipak nećemo 2 na 2. Periša kaže, stanite ovako, leđa, to je s prsa do prsa, Periša kaže. Top 4. Periša kaže... Ko za njih spreja je dead? Op, op! GG, top 3! Top 3 situacija, Invictus leo nam ispo! Top 3! Izvadite materijale, molit ću. Periša kaže, izvadi materijale. Izvadi pickaxe. Periša kaže, izvadi pickaxe. Periša kaže, zadnji lik koji pipne, fudbalski gol je dead. Ajmo! Periša kaže, zadnji lik koji pipne fudbalski gol dead, ovaj lik je stopirao iz nekog razloga. Ti ima, ko će zadnji pipne gol? Ko će zadnji? Surfiću lova mala, surfiću lova mala! Aaaa. Ne, ne, GG, dođite vam. Finalisti, dođi vam. Periša kaže, dođite vam. Top 2 situacija. Periša kaže, gledajte se u oči. Lijepo i mirno. Periša kaže, gledajte u mene. Periša kaže, gledajte dole. Gledajte gore. Periša kaže, gledajte u mene. Periša kaže, ko prvi uzme gun, je izgubio.
Periša kaže, ko prvi uzme harpun je pobjednik. I imamo gubitnik. Drugo mjesto nam je Unreal Fare. Zašto si uzeo, brate, zonu? Zašto si uzeo, brate, moj zonu? Imamo pobjednik. Imamo pobjednika prvog. Periša kaže, turnira svaka čast. Za gospodina, da ga vidimo još jednom. CX Milovan nam je vino prvi turnir. Bacio je follow na YouTube, na Instagram, svugdje, tako da osvaja nagradu od 500 V-Bucksa. CX Milovan, GG ljudi moji. I ajde da vidimo šta će CX Milovan za gift. I kao što vidite, CX Milovan je napisao u Fortnite chatu ovaj very sneaky emote. Tako da idemo u item shop. Very sneaky, gift to friends, CX Milovan i gift. GG Milovane na osvojenom game. Znači ili ponavljam ljudi, ko će da bude u videu, bacite like, bacite subscribe na kanal. I to je to ljudi moji, vidimo se u sljedećem klipu, pozdrav.